Ovo ne mogu da krenem, ljudino, s mjesta. Oj, ljudno, oj, halvi, vidi, vidi. O, šta je ovo, propalo nešto, vidi. Oj, oj. Oj, propalo ušinak. Natopio se, vidi ovo blata. Ha, vidi blata, o, čovječe, ljudno. Ha, ljudno, ljudno. Da, nije počeo kako sam ga ja zamislio. Ustao sam u 5 sati, probudio se ko sova. Kočma me, kičma, mislio ići u Kotorsko. E ništa. Ovo, ono, tam, vam. Neću ja niđe igla za novu godinu. A ja. To da sad odobaja nešto. E. Vanredna situacija. Krizni štab za sjede kada je vanredna situacija. Eto. Mislio danas priležat. Da, nešto se osjećam umorno, nešto. Ne idim se. Trebam dole rasklapat, imam trosjed i dvosjed i kak sam ja metrom mjerio, ne može stati pasat. Vidio, gdje maksa ljudno, evo te, da izađem, da budem bijan. Kao napol puta, evo te. Koji će dželo, a vidi za idu kao, što prije budala. Onaj. Prošli put kad sam bio, mjerio metrom i gledao da ne mire stat. Boga, sad nemam pojma. Nešto kontam da probam rastaviti, ima ne makaze. Dol da odbrne makaze. I to je mučno, a ja se zavuđu dobru rupu. Proba tu dva dijela ili varijanta B, nać kombi i plat nekog da to natovarimo u kombi i dovučemo, ali globalno, ja mislim bez 50 maraka da to ne bi niko dovuku. Tako nešto. E. Ma najmanje 50. Kombi da zovnem. Nekog nađe nam s kombi. Pa ja sam prekoračio brzinu. Što ne vičete? Niko ništa ne viče. Ljudno, ja po gasu požurio. Moram biti ovaj u doboju do 12 godine. I onaj... Da ja prišišao 60. Ovdje neka inspekcija specijalna, krim. Sa bijelim Škodom kod pijaci, ali na autobuskoj. Specijalna policija, ljudi, sa ponjom čanih pijaci. Ma ne mogu mi ništa. Jači sam, od infrakta sam jači. Znači, da mi nije bilo žene, ne bi sad se zebavao na ovu čudu. Bio sam hljozno jedno. Biće i drugi put. Moram se držati ženi. Imam ovaj pip za komarce, zove se nitroglicerin. Nemaš ti vremena ljudno ni otpakovati to. To je u 5 sekundi bilo pocrvenio, ko da mi ko Brenner uperio u glavu, udarna vrućina. I samo rekao ženi, nije mi dobro i ne stade me, nema me nigdje. Ni u šubi na plafonu gor me nije bilo. Kad nešto me studenovno pecka po licu. Ja, žena ovak iz ruke bacala ono naš, vodu na mene, meni prijala ono naš, pa je. Aj kaj probuci se, progledaj, ma ne mogu progledat čovječ. Ne mere mu dan, to ovdje mi nešto boli, gdje ovaj dijafragma. Kaj ja, mene noge god dignute u zrak, na ono, stranci seći, pa plus jasno, kontam, aj dobro je. Nek su god noge u nebo odšle. Poljava ona mene trlja, ovdje vam poljava. Vidim, a to me drži u životu, da me ne poljava i ne bi se probudio. Haj, progledaj, haj, vidim žena nešto ono nož. Panici ona, glas joj drši, no.
Jo, ništa. Koji zasna ono, da. Progleda, jo. Kaj je dobro je. Niče žena, kaj je dobro je. Nijem stjela prvi dan ispriča šta je bilo. Šta je bilo kad pričaš ti poslije, dok malo doješ sebi. Nema, kaže, dok se ja došla do tebe, kad je tebi je jezik uletio u grlo, ti se počeo guš, krkljio si. Vadla mi jezik. Mijenio si kaj boje ko semafo, žuto, bijelo, crveno. Kaj ko semafo si mijenio boje. Krvavo kaj bijelo, plavo, nema kakvih kaj boja nije bilo na licu. Kaj, no, oči se kaj zavratve goru nebesa, kaj ne ja te niđe. Kaj, prestao disa ljudno, džo jo, da prestanem disa, da nemoj se ti grava. Jo, ću disati pod vodom, 60 sekundi jedva. Kaj, vidim ja, žena nije u redu, žena se podumetala, a, pripala se. Kaj, sutradan ona meni priča. Ja nisam bio pod strahom nekim, ono, baš, taj prvi dan. Dok mi nije ispričala šta je sve bilo. Kaj, ti si ljudino, ta, glava kaj samo kaj upade, nema je niđe. Jezik zaglavio, vadi jezik. Vještačko disanje na grudni koš, pumpaj ga, oživljaj ga. Kaj, 3 minute nis disao nikako. Kuntan Begi, znači umru. Eto. Znači, rizična skupina. Sjebaše me, balije me sjebaše. Moj komši, onaj komši, a moj komšica me sjebaše. Ja sam bio onako sjeban, od logora, od ovog, ono, a ovi me dok osuriši. Hoće ponovo da idem ja u logor, u dobovi zatvor. Pa jeste vi normalni ljudi. I onaj... Jovi ga, eto, skupilo se na kamaru, valjda. Puno se cigara, puši, puno se čovjek tu nervira. Mora da se bori sam sa sobom. Protiv te nepravdi. Jer nisam ja komšije dirao, nek su komšije mene 20 godina maltretirale. Nema šta ni imati nekim videima kome pratim. Mađe ja pričam, da mi svoje oca, mati, ženi, sve živo, mrtvo, gdje mi se rugaju curci, gdje sam ja pregrađivo zgade, pravi, nemaš se prirode s pogačom. Rešao da me očera, a ja kontao nam još me očera. A. E, onda ono poteglo za prljavim sredstvima. A. Pošto on u policiji, on je potegnuo da mu jaranike pomognu, da, da se to upadne, da se tu nešto traži. Pa normalno kad tražiš da se nešto naći. A ja, moram bivši logoraš, mora nešto imati, jevi ga. Češ da me opet čape onako golo ruku. Ja. Pa jebi ga, situacija je taka, kada ja čekam tu da završe tu istragu. Ne mogu da istraže mene, ko da sam ja neki pita Boga, onaj tamo upetljan. Nisam ni ušta upetljan, ljudi moji. Ni ušta. Nemam veze ni sa čim. Ako sam neđe na portalima nešto komentarcu ili na grupama neki, bez veze, nisam niko ništa prijetio. Ne znam već šta se događa. Uglavnom, jednom sam škljocnuo. Pazi kamion, koč ljudno šljepe ne mere prijeći puta ljudno šošim tu njega. Jebik. Čekamo drugi talas, udar. A tu je blizu je. Blizu je, nisam dobro. Najn. Nisam dobro. Ni psijički, ni fizički. Mentalno se još dobro držim. Vidim da vozim kola, znači, s jednom rukom, nije zabio. Onaj, nisam obrijao, mrskam se obrijat, valjda sam, ne znam, boli me čošak, ono,
Voli me Ćoša kak izdaš, išao sam se neki dan, to je ipak korak naprijed. Ej, kako ćemo sad ovdje izaći? Još to koče ove najjeftinije pločice, ljudno. Najskuplje pločice ne valjaju, a najjeftinije valjaju onaj majle. Mekane, znaš. Zalijepi ga, dobro. Aj ljudno, aj halvi, aj. Aj, ovdje uvijek problem izaći. Ja, šta, dozno meja, dozgu meja, aj gasaj, gasaj ga. Treća. Nisam se naspao, probudio se u pet. Kako sam legao potrbuški, tak sam se probudio potrbuški. Kad ja vam dole u donjem ovom dijelu kifne, znači nešto je se upatlo, zabetoniralo, ne mrem se ja pomaki, znači, od kad sam se ja mrgolio, nego se kako priokrenuo, znači. Još ipak neće žena da ustane, da se meni ženu probudite. Jer ja kad ustane, meni je dosadno. Ja sam nešto, ne znam, da sam upalio laptop, zapalio cigaru. Da li sam pojio bananu, nešćam se. Nemam, imam običaj pojest nekad bananu, zato što ću pušiti cigarete. Sad, nešto sam, ja sam palio sam laptop, vidio što ima novo, nešto sam gledao i pustio to namjerno, bandit, namjerno žena. A ona čuje, ali neće da se probudi. Ja sam nju jedno sat vremena čekao, ajde, hoće li sama ustati? Neće. Znači, ajde ti ženo, ustaj, napravi penes, ne mogu više dosadno. Dosadno mi samo, ne rečem ništa, ne bio je pravo. Oj Bože, pa de ženo, opusti se malo. Sad ću ja pulji, ide traži belaja i dobit će belaja. Evo ja ne tražim belaja, pa zaglinim u belaja, jebi ga. Ugao mi jebote, hitle. Pasa CC novi, kreće ovdje od Đurća, a ja idem uporedu sa njim, on ne mene ne vidi, valjda sam umrtvo mogu. I onaj, begi ljudno, tak to juče nađe se nešto te nervira. I tako sam ja legao oko 11, 12, i dobro, aj sve to, što sam sada probudio upit, sad sam jako. Ja ću biti ko popišan iza povodne, koliko je sad? Pola 12, 20 dana, znači, ne mreš ti, ljudima, nemoj se folirat u tom pasatu, šestici, sedmici, znači, ljudima, nemaš ni zatavljena stakla. Znaš ti da je to 1000 eura, kad se pravi, no, džabe ti je u mene zatavljena stakla, ljudima, u tebe nisu, ljudima, nemoj se folirat, gdje ću parkirat ja? Gdje da parkiram, kakva zgrada, kakva, nemam pojma jebote, jel? Neka zgrada, kaže. Jebe, zgrada. Hotel. Ubi ti mena, ako ja znam sad gdje stran parkira, vidu. Pa jebote, dida, Hitler, ja dao žmigas da ću tam i on meni. Gleda ovo. I sad ja tu trebam. Kako ima ovako stariji ljudi, a bezobrazni jebote. Ej, ja dao žmigas tamo da skreće i ljudna, imam u 70 godina skrenuta. Ja sad trebam skrenje ga tu gurati, da nam se vrata iđe. Aj, to be jara, vidi prostora ljudima, vidi prostora. Odmakni se kad ima prostora, a drugo je da nema. Pa to be jara. Aj, pričat ćemo kad moram nazvat neki broj. Aj, pričat ćemo.